Koliko imam godina? Godinica. Pet. Kome ne treba to? U ovom moru ti si brod, zar je bitno ko je ko? U glavi praviš mi lo. Ona bi beli Aston Martin, hoće sa mnom da se igra. Misli da se... Dobrodošli ljudi, moj novi video. Danas video će biti mnogo smešan. Znači, radi s tome da ćemo raditi video kome bolje poznaje. Ivo ili Aleksa? Šta mislite vi? Kome bolje poznaje, ti ili on? Ja. E, vidjet ćemo. Znači, imam za njih 10 pitanja na koje mora odgovore tačno, naravno. I ko pobedi, osvija 1000 dinara. Znaš koliko je 1000 dinara? Da, 600. Da, ko pobedi dobije 1000 dinara, pa ćemo da vidimo sad ko će pobediti ovdje. Znaš koliko je 1000 dinara? Ti si mala, tebi ne treba puno. Ajde, idemo. Ne, možemo krenemo sa pitanjem pa ćemo vidimo na kraju. Može? Može. Ajde, zagrli me. Ivo već znate, milion snimaka i Aleksu znate isto. Inače, stavila crveni karmin, a prethodni video je sa Lunom, koja je, naravno, isto presmešna. I sad ćemo ljude radimo ovo, možemo da krenemo. Prvo pitanje jeste... Ne, Simba posle, važi? Da. Ajde. Prvi video jeste koja je moja omiljena boja? Ljubičasta. Plava. Je li to konačan odgovor? Da. Ti si pobedila. Evo ljudi, ja ne znam, apsolutno ne znam odakle ti to. Jesi videla ovo da je ljubičasta pa zato, a? Da. 1-0 je za Ivu. Ako te pobedi Iva, uzima 1000 dinara. Jesi spreman da se boriš? Da. Ajde. Idemo, sljedeće pitanje jeste koliko imam godina? Godinica. Pet. Koliko? Pet. 600. Pet. Kako 600 Iva? 10. Ne, imate još, sve dok ne pogodite, imate još 3 pokušaja, ajde. 3. Ne, 3. Imam više od 20. 20. Do koliko znaš da brojiš? 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. 12, 13, 14. Preko 20. A koliko preko 20? 20 ti koliko? 3. 3? Ti kažeš 4. 23 i ti kažeš 23. Znači pola pola, nema ništa. Znači niko nije pobedio, ja imam 25 godinica. Znači koji je to puno? Da. Nije puno, a? Puno, najpuno. Jesi jedna najljepša ujka na svetu? Da! Da! Kako sam smješni. Simba hoće da se igra s nama, dođi Simba. Neće, pusti ga, pusti ga. Simba na zez, ajde, nastavljamo. Vem ko će pobedi. Da. Treće pitanje jeste, što sam pisao ovdje pjesma. Aha, koja je moja omiljena pesma koju ste vi čuli da pevam? Pevali smo ti o prošlom videu, ako ti to znači. Moje kamen. On je prvi, ajde. Ajde zajedno pevajte tu pesmu. Ovo je moje kamen. Ona zna kako da padne. Zavoli pa ide dalje. Jedna ljubav više manje. Ovo je moje kamen. To je to, tvoj poen. 1-1 je. Znači još niko nije pobedio. Idemo na sljedeće pitanje. Kako se zove moja mama? Suza. Suza. Prva si rekla, nije Suza, kako se zove pravi, kako je njeno ime, ovo je taj nadimak Suza. Baba Suza. Suzan. Suzana. Bravo, baci kosku. 2-1 za Ivu, ipak je pobedila, nema veze, vidjet ćemo. Uzimaš pare, znaš? Ja te volim. Došao naši Suza. Posle da pokažeš ljudima šta sam ti kupio, ono Elzu, važi? I ti što sam ti kupio da igramo, kako se zove ono što sam ti kupio? Nije. Zaboravio sam, nebitno. Stani tu. Idemo, sljedeće pitanje jeste. Koji je moj posao? Čime se ja bavim? Šta radim? Te rabotu! Kakva je rabota? Kako se to zove? Vi slažujete na devojke koso. Bravo, frizer! Da. 2-2. Znači on je pobedio, nema veze. Kako? Nema veze, moja se sad ispravlja. Ima, idemo sljedeće pitanje, slušajte ovo. Kako se, znači, ko prvi kaže, on dobija. Kako se zove moj pas? Simba! Simba! 3-2, 3-2 za Ivu. 3-2, znači Simba se zove, Simba inače šeta tu sad i u haosu, nebitno. Slušajte sad ovo, za ovo pitanje. Kako se zove moja devojka i da li je imam? Znači, ne znači. Kako se zove moja devojka? Anđela. Anđela! Đanđela je moja učenica, idemo dalje. Poljubila. Kako se zove? Luna. Ne, ne Luna, to ti seka. Ajde još. Pa gledaš moje videe. S kim pevam ono? Može biti to devojka, ne znam. Anđela. Nije Anđela, to je Đanđela učenica. Imate tri,
2, hajde, ajde. 3. Ujka kaže na prvo. 1, niste pogodili. To je to, 0-0. Znači 3-2 za Ivu. Sad ćemo ko će pobedi. Idemo, kako se zovu moje sestre? Zorica, Kaća. To je tvoja mama i Bilja. Bilja. Ja sam prvi. Aleksa, 3-3 je, ljudi. Onda idemo sljedeće, 9. pitanje jeste, gde živim? U Beograd. U Beograd. Koliko je sad? Znači, bilo je... Ne, dođe ovdje, ne. Koliko je bilo? Koliko je sad? Nije 3-3. 4-3 za Aleksu. 4-3, Aleksu, sve špare. Još malo. I 10. pitanje jeste... Jeste... Ko je moj omiljeni crtani? Let's play. Čekaj, jedin da kažem, čekaj. Da kažem koji je moj omiljeni poslednji. E, to je to. Ajde sad. Let's play. Ne. Sunđer Bob, kocka on. Ja ne znam. Tom i Jerry. Čekaj, pa mora kažeš koji. Ajde. Tom i Jerry. Tom i Jerry. Ne, kupio sam ti lutku. Požuri, požuri. Ana i Elza. E, ne, ne, ne. Koji, koji, požuri, požuri. Ana i Elza. Elza. On te pobedio. Ivan, ja mažem kuklanje, on. Znaš kako da te pobedio? Znaš kako je pobedio? Ne, slušaj, samo ti kažem. A ne, a ti ćeš da pokažeš lutku što sam ti kupio, važi? Hajde, sedi tu. Sad ćeš da pokažeš ti lutku. Ali on je 100 puta pobedio. Nije, sad ćemo sljedeću igru da pobediš ti, važi? Baci kosku. Baci. Slušaj, znači u ovoj igri je naravno ljudi pobedio Aleksa. Aleksa, dobiješ pare, čekaj. Nisi, ja sam kupio poklonić, ali ovo im je sad zbog igrice, ja moram da obirim. Čekaj sad, hoće da igramo neku drugu igru. Jesi ti naljutila? A ti si dobila Frozen, gdje? Zorica, gdje si joj Frozen? Aleksa? Pobedio sam. Evo, da ne bude da je namještaljka. Namještaljka? Namještaljka? Čekaj, evo Aleksa, ovo je tvoj. Ti si pobedio. A gledaj šta je dobila Iva! Iva! Elzu! Kako je lepa Elza, gle! I peva, ljudi. Kako je prelepa, vidite ovo. Ti si pobedio, bravo. I ti imaš svoju Elzu za vrlije. To je tvoja Elza. To je to, ljudi. Lajkujte i prelukaj. Ne, lajkujte i subscribeujte se. Lajkujte i subscribeujte se. Vidimo se, ljudi. Ćao!